sve što ostaje iza ljudi je prašina. Ponekad prašina krije tajnu o životu koji traje. Ponekad prašina priča priču o večnosti. Ovo je priča o čoveku koji je zadobio večnost. Човеку којег је Бог уздигао изнад греха и смрти, изнад простора и времена. Прича о путу из сећања у заборав и натрък. Прича о вери, страдању и нади. Ovo je priča o čoveku iz zemlje prašine.